У присутності бурмістра Бежграду святкується у одним сірочинці городу сербське свято слави. Традиційна страва сіто, якою ядуть у день слави. Srbijo, mila mati, uvek ću te tako zvati. Mila zemljo, mili dome, na srcu je slatko tvome. Srećno živetko u raju, gde miline večno traju. U tebi ću srećno tek provoditi ova. Svedočila je Bosiljka Kujundžić, odnosno mati Evrosima iz manastira Trojeručica, kako ju je vlada Milana Nedića izbavila iz nemačkog logora Topolske šupe u Beogradu. Kako da ne, sve nas je rasporedio, nas je bilo šest, najmlađa sestra je bila dve godine. I onda su i po beogradskim vojnim kućama, tako da je to bilo, kažem, o Bog da mu dušu prosti, bilo je srpska majka i to je. U tebi ću srećno tek provoditi.